vreme je za malo klopice. Vas dvojica ćete da kuvate grančice i kamenje, pretpostavljam. Da, imamo nešto još bolje. Mančmelo! Kog nada za astronauta. Patrik zove Sunđer Boba, Patrik zove Sunđer Boba, prijem. Sunđer Bob zove Patrika, prijem. Patrik zove Sunđer Boba, volim da krčim, prijem. Sunđer Bob zove Patrika. I ja. Sunđer Bob zove Patrika, poslušajte, prijem. Njam. Patrik zove Sunđer Boba, slast je sletela. Vas dvojica astronauta možete da jedete mančmelov, a ja ću da pojedem konzervu švedskih ćufti od algi, čim uzmem otvarač za konzerve. Ali mislava, zar nisi poneo otvarač za konzerve na izlet? Nalazim se 4 metra od kuće. Ali ovo je divljina. To se ne uklapa u kamperski duh. Stvarno si mlakonja. Dobro, daj mi mančmelov. U redu. Osim što pljujete hranu na mene, šta još radite da biste se zabavili? Pa, posle dugog dana kampovanja, lepo je završiti s opuštajućom pesmom uz logorsku vatru. Pesma se zove Pesma logorske vatre. Pod vatre mi se dima uz gitaru, bubanj, bas. Pesmu vatre logorske svi pevamo u glas. Ako misliš da je fora, pevaj brže ti od nas. Ali ospevat ćeš pesmu ti za čas. Pesmu vatre logorske svi pevamo u glas. Pesmu vatre logorske svi pevamo u glas. Ako misliš da je fora, pevaj brže ti od nas. Ali ospevat ćeš pesmu ti za čas. Pesmu vatre logorske svi pevamo u glas. Patriče! Pesma logorske vatre! Lekislave! To! Al da znaš, ospevat ćeš pesmu ti za čas. Zar to nije bilo opuštajuće? Ne, ovo je opuštajuće. Ne!